Evo smo ponovo u studiju. Ja se smijem i uvek je zabavno kad sedite i kad ste zajedno sa kolegama ili koleginicama. U nastavku pričamo o Medija i Reform centru. Tim povodom sa mnom u studiju Tamara Milojević. Tamara, dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. I Anđela Stanović. Anđela, dobrodošlica i tebi. Hvala, bolje vas našla. Evo, drago mi je što ste danas ovde. Ja volim sa kolegama strašno da pričam povod. Ja ne znam da li je lep ili ružan. Ja onako, bilo mi teško kad sam čula da posle 17 godina Medija i Reform centar više neće biti na istoj adresi, ali dobro, svaka novina je dobrodošla, da? Pa da, mi to volimo da kažemo da je to neki korak dalje, korak napred u čitavom razvoju medija centra. Ova godina je bila teška za sve, pa i za nas novinare, i naravno kao i sama znaš kako je bilo i ovde. Pa smo nekako onda rešili da ta 2021. bude godina promjena, i to promjena na bolje, tako da mi eto u novu godinu ulazimo sa novom adresom. Više nećemo biti na onom starom mestu. Već, pa, vrlo malo... Nećete ni daleko da odete. Ne, nismo daleko. 5 minuta odatle, dakle, bit ćemo u Kalči od 1. januara. Tako da ja se nadam da će sve biti u redu sa epidemiološkom situacijom, pa da ćemo se uskoro svi i videti tamo. Jeste, nekako smo se uželeli, Anđela. Pa vi ste prestali marta, ono, je li tako, kada je krenula cela ova epidemiološka situacija, kada je postala ovakva kakva jeste, više nije bilo onakvih okupljanja u medija centru, jer nedostajalo se to. Jeste nedostajalo, jer Medija centar inače je radio i voleo da ugosti i kolege i novinare i naše drage snimatelje, i nekako da se svi skupimo i kad su ti javni događaji. Sa njima smo naravno, nažalost, morali da prestanemo zbog cele situacije, pa smo deo posla prebacili na online. Ali se nekako optimistični smo, pa se nadamo da će sa novim prostorom doći stare kolege u posetu. Ja sam ubeđena. Ja stvarno ovu 2020 uopšte više ne računam. I ubeđena sam da 2021. pa mora da bude bolje. Nemoguće da bude ovakva. Online novinarstvo, svi smo prešli na te neke online forme. Pa dobro, i to je nekad zanimljivo nešto što je donela ova epidemija, ili da? Pa jeste bio izazov nekako. Trebalo je svi da se snađemo na neki način i da nastavimo sa radom i da nastavimo da radimo naš posao. Nije uvek bilo moguće da to radimo iz kancelarije. Trudili smo se kad god je to epidemiološka situacija dozvoljavala. Ali pošto smo morali da pređemo na taj online model, onda smo pronašli neke nove načine da dođemo i do publike, da dođemo i do kolega, da razgovaramo o problemima novinara, da razgovaramo o medijskoj situaciji u Srbiji, a da to nije da se vidimo uživo. Tako da, iako uvek nedostaje taj živi kontakt, ali eto, pronašli smo i platforme preko kojih smo radili preskonferencije, preko kojih smo radili sastanke, imali smo i seminare. Tako da, ja mislim da smo uspeli i da smo nekako izašli na kraj sa tim izazovima onako bogati za neka nova znanja i iskustva, da tako kažemo. Jeste, i neka nam ih ta znanja, super je kad imamo nova znanja, ali da krenemo onako kako smo navikli. Da se vratimo u normalu, da ćemo da koristimo i ovo, da. Super je da se kombinuju ta dva. Nove prostorije u Kalči, gde u Kalči? Nove prostorije su u Kalči na prvom spratu, u lokalu gde je bila nekada laguna. Tako da na samo par metara zapravo od stare adrese, ali se opet kažem da ponovim, nadamo da će ljudi moći da dođu i da ćemo nekako možda i nakon nove godine već polako krenuti da se vraćamo, što bismo mi rekli, u staru normalu, pošto ovu novu normalu nikako da prihvatimo. Jeste. Tako da se nadamo da ćemo i moći da se vratimo. Inače, Medija Reform centar umeđu vremenu tokom ove cele krizne situacije uveo i svoju emisiju. To sam htjela da vas pitam, super je. Mi radimo emisiju 43.21, imamo i studio i sad se sve to nekako renoviralo i nadamo se da ćemo krenuti u neki normalni način rada. Jeste. Ja molim režiju, samo mislim da imamo snimke, ili tako, novih prostorija. Izvali, Tamara. Nemamo snimke novih prostorija, ostavljamo to za neku drugu priliku. Imamo snimke neke koje smo radili, to je ono što radimo, što je trenutno aktualno u Medija centru. Dakle, kao što smo rekli, iskoristili smo taj period za neke druge stvari, pa smo tako, možemo slobodno da kažemo, našu produkciju doveli na neki potpuno drugačiji nivo. Kao što možete da vidite, evo, ovo je jedna od priča i serijala koje smo radili poslednjih meseci. Zove se Grad u ogledalu, lepe priče iz grada Niša i stvari koje nekako svi vidimo, ali ne znamo njihovu pozadinu. Pa smo onda mi tako rešili, evo, jedna priča je bila, recimo, o Niškoj tvrđavi, o licu i naličju Niške tvrđave. Zapravo u ovoj epizodi gledalci mogu da pogledaju i saznaju nešto
više od Beogradskoj kapi, koja je važna. Trenutno zatvorena, a koliko je važna zapravo za čitavu istoriju Niša. Eto, recimo, Turska psana je isto u ovoj epizodi jako zanimljiva. Mi nismo ni znali gde je to dok nismo krenuli, što se kaže, da kopamo malo više. Recimo, jedna od epizoda je također o starom groblju. Pokušali smo da nađemo neke spomenike nekih niških velikana. Bilo je teško naći ih, ali eto, kao što i sami znate, sada je u toku i čišćenje starog groblja, pa smo mi hteli da se podsjetimo te istorije Niša, da pričali smo o engleskom domu, zatim imamo priču o Pobedinoj ulici, o Narodnom muzeju, o Jovanu Apelu, tako da to je recimo jedan serijal koji eto, mi pozivamo i gledaoci da ga potraže na stranici Medija Reform Centra Niš i sigurna sam, ja mislim da i ovi kadrovi dovoljno govore o tome da je priča zaista zanimljiva. Eto, to je nešto novo što smo radili. Imamo, eto, može i Anđela da kaže nešto više o tome. I bavili smo se i dokumentarnim filmom posljednjih meseci na jedan vrlo specifičan način. Jeste, eto, kao što je Tamara pomenula, uskoro će iz naše produkcije izaći dokumentarni film Pravednici. Inače, jako volim dokumentarne filmove. Meni su fantastični način izrade filmova i priče koje pričaju. Meni to fantastično. Dobro, Pravednici. Upravo, pogotovo kao što si rekla, jesu dokumentarci zanimljivi tim pre što se bave nekim temama koje smo možda malo zaboravili. A imamo i priliku, naravno, da saznamo neke nove informacije. Da, Pravednici, to je novi dokumentarac koji će uskoro biti emitovan i na lokalnim televizijama, ali i na našoj Facebook stranici i YouTube kanalu Medija Centra. Reč je o ljudima koji su dobili priznanje pravednici od Izraela i jevrejskog naroda, koji su tokom Drugog svjetskog rata i nakon rata pomagali Jevrejima. Neki su stradali, nažalost, pomagajući im, ali je to prepoznao Izrael i dodelio im to priznanje pravednici. Anđela, pričamo o našim Nišlijama ili ne? Tako je, o Nišlijama. Tim pre što se, inače, film bazira na istinitim događajima i rađen je po scenariju našeg kolege Stefana Markovića, koji je tu odradio uz pomoć Nebojše Ozimića i Saše Miljkovića odlično istraživanje. Tako da, eto, postoji podatak da je tokom rata i pre rata u Nišu bilo 360 Jevreja, otprilike je taj broj u pitanju, a nakon rata u Niš se samo vratilo njih sedmoro. I upravo je o tim ljudima ovaj dokumentarac naš, a različit je, i bar se nadamo da će biti, po tome što smo u njegovu realizaciju i samu produkciju uključili našeg ilustratora i niškog karikaturistu Predraga Stamenkovića, a naš grafički dizajner Marko Marijanović je sve to animirao. Tako da taj deo neće biti klasičan dokumentarac, on nema sagovornike, on ima naratora i u pitanju je mladi glumac niški Marko Radojević. Tako da kroz naraciju, ilustraciju i animaciju smo mi eto pokušali da prikažemo i muziku specijalno. I muziku, tako je, da ne zaboravim, naš mladi muzičar Vladica Jelenković je pravio namenski muziku za taj film, tako da sve to nekako u paketu čini tu priču i toliko emotivnom kao što i sama jeste, a i nekako da nas podsjeti da o tim temama zaista nikad dovoljno govoriti o njima. Jeste, evo ja recimo nisam znala o tome i jedva čekam da izađe film. To je nešto na fazonu onih koji gledamo na historiju i na, jel da, sad koliko sam ja skontala. Pa, modernizovana varijanta dokumentarnih filmova, tradicionalni dokumentarni, eto u nekom novijem ruhu, u nekom modernijem ruhu, prilagođeno i novoj publici, prilagođeno naravno i društvenim mrežama, tako da nekako možda malo prijemčivije. Prijemčivija tema da bude gledljivija, eto. O, i kada to možemo da očekujemo? To će biti emitovano do kraja godine, nadamo se, sada je već postprodukcija. Do kraja koje godine? Ove godine. Aha, dobro. Da, do kraja, već smo na kraju ove godine. Dobro. Kada se juče desio početak ove godine. Da. Tako je, on će uskoro izaći i očekujemo da će i reakcija publike biti, evo, kao naše. Mi zaista se radujemo takvom jednom poduhvatu. Ja stvarno jedva čekam to sve da vidim i da... Pa dobro, bili ste vredni, bez obzira na ovu koronu. Evo je 2021. planovi neki Medija Centra za narednu godinu. Hoće li biti još filmova i ovakvih? Mi nastavljamo za produkciju, to nam je sad onako... Sve ste u tome. Da, odlične reakcije publike. Ekipa je zaista, možemo i neskromni da budemo, stvarno odlična koja radi. Anđela je napravila samo jedan deo ljudi koji se stvarno tako... na tako profesionalan način bave produkcijom, tako da se tim sigurno nastavljamo. Ono što je naša ideja svakako je da i nastavljamo da budemo podrška mladim novinarima, budućim novinarima. Kao što i sama znaš, organizujemo edukacije i seminare za upravo i mlade novinare, ali i sve novinare koji žele, koji se interesuju. I za nas mater. Nisam to ja rekla. Dobro, ja sam rekla. Tako da i sa tim sigurno nastavljamo. Eto, radili smo, kada već pomenjemo i digitalnu i medijsku pismenost, neke zanimljive ideje i trudimo se da sve to što
što radimo nekako baš bude dopadljivo toj mlađoj publici, se njima približimo i da im kroz na edukativan način predstavimo, to jest na zanimljiv način predstavimo neke edukativne stvari. Sa tim naravno nastavljamo i u buduće. Ja se nadam da će se sve ovo polako rešiti pa ćemo uskoro nastaviti i sa onom starom tradicijom koju Medija Centar ima. Da. Ali dobro, imali ste vi kontakt emisije, je li tako? 43-21, ja sam bila ubeđena da je 4-3-2-1, ne znam zašto. Da li znam zašto? Zašto? Šta je 4-3-2-1? Šta je? Osim odbrojavanja. Meni to nekako odbrojavanje. To su koordinate Niša. Stvarno? Da, i ovaj, to smo u sasvim slučajno... Aha, eto, vidjela, lepo ste nam to otkrili. Ja sam se baš, majke mi sam bila ubeđena, kao 4-3-2-1 krećemo, znači nisam bila upravo dobro. I jedno i drugo, može da bude 10-3-21 i odbrojavanje, tako da. Da, i sa tome mislim svakako nastavljamo ovaj... Aktualne teme prilično i aktualni i zanimljivi gosti, na jedan zanimljiv način obrađujete važne teme za grad Niš. Da, možda teme koje su možda zapostavljene, koje se ne obrađuju često, pa se trudimo da, jer lokalne televizije su tu da pokriju ove teme kojima se svakodnevno bavite i onda ostaje prostora da se mi bavimo ovim malo drugačijim temama. Eto, pričali smo i o medijima i o situaciji u gradu i u regionu, naravno posvećujemo pažnju ne samo Nišu nego i ostalim gradovima. Tako da, medijske priče su jako važne i ne smiju da budu zapostavljene, a mi smo tu da se ne zapostavlja, vi ste naravno svi tu da nam, kao što i do sada bilo, sigurno sam dajete podršku u tome i bez vas, kolega, sa kojima stvarno već godinama, 17 godina sarađujemo, ne bi Medija Centar bio to što jeste danas. Pa dobro, ja inače mislim da težak nam je posao, složit ćete se, uopšte nije lako biti novinar, iako se mi ne podržavamo među sobom, iako ja onda zaista ne znam, to... Ko će onda da nas podrži, ko će, tako da ja onako sam uzesnav, što kažem. Važno je da smo zajedno. Uzesnav, tako je. Važno je nekako da se držimo zajedno. Devojke drage, nove prostorije, kako će to da izgleda? Ili ima mesta za sve te produkcije, režiju, ne znam ni ja, ili ima mesta? Kako ste zadovoljni, kako to sve izgleda? Mi smo prezadovoljni zbog toga što, bez obzira što smo eto nekako pomalo tužni, jer opet svaka selidba nekako i nosi neke uspomene, tamo su ostale Obrenovićevi 38, ovaj prostor je modernizovaniji. Što bi Tamara rekla, ovo je nekako otvoreni prostor gde smo svi zajedno na jednom mestu. Biće tu mesta, biće tu mesta i za studio, ima tu mesta i za režiju, biće tu mesta i za, nadamo se, javne događaje po kome je inače Medija Centar i bio dugo poznat. Tako da mi jesmo zadovoljni i nadamo se da će se dopasti i našim dragim gostima i vama, koleginicama i kolegama, kada vas budemo ugostili. To sam htjela kažem, ne znam dok ne vidim, moram da dođem da vidim. Nadamo se da ćemo imati... Kada od 11. ili tako? Od 11. smo zvanično tamo. Da, sada je selidba u toku, ali od 11. zvanično Medija Centar na novoj adresi. Pa izvolite, dođite nam. Pa naravno. Ja volim nekako, makar samo kafu da popijem ako ništa drugo. Da, to je taj neki... I da vas vidim, ili tako? I tome treba da služim. Neki osjećaj koji često kolege kažu da imaju kad dođu u Medija Centar. I to je zaista lepo čuti. Pa i to treba i da negujemo, kao što si sama rekla, neka ta kolegijalnost i solidarnost. I ne moramo uvijek da se viđemo samo kad je posao u pitanju. Jeste. Treba malo i odahnuti, treba malo napraviti pauzu. Pa ja se sećam i nekih srećnijih vremena kada smo se mnogo više družili novinari iz različitih redakcija i zaista nekako izmeniš ideje, smo menjali smo, družili smo se. Sada toga nema baš toliko, ali dobro, tako su vremena biće. Da, naravno, što je korona možda i naučila i postakla da se, kad se vratimo u normalu, vratimo u neku bolju normalu nego što je to bilo do sada. Jest, jest. Hvala vam mnogo što ste bile danas sa mnom ovde. Ulepšala ste mi emisiju, moram da vam kažem. Stvarno želim vam sve najbolje da to krene kako treba, da krene od 11. januara 2021. koja će, ubeđena sam, da bude bolja godina i da ćemo da se više viđemo i družimo. Hvala vam puno. Hvala tebi, Olja. Hvala tebi, Olja. Tamara Milojević, Anđela Stojanović, Medija i Reform Centar, bili moji gosti, idemo na reklamu.